Poštovani prijatelji, dobar vam dan. Evo me u ulici generala Nenadovića i ovo je moguće, jel, u 21. veku predsednik opštine rekao da ne zna gde je ova ulica, da je kod Vrbičke štale ili Vrbičke reke sve asfaltirano. Evo da mu pokažemo da nije, a evo ovde blizu je i Vrletna strana. Tako da videli ste i pre neki dan, podsjetila sam vas kako sve to izgleda. Vidite, u 21. veku nit puta, nit asfalta, nit rasvete. Čekaju me meštani ove ulice koji su učinili jedno dobro zarad puta i ulice, pomerili su svoje ograde sigurno metar u sopstvena dvorišta. Dobar dan. Kako ste vi bez ulice, bez rasvete? Nikako. Predsednik dobar je. Razbija. Dobar predsednik? Dobar je. Dobro, ako je dobar... Za ubistvo. Ako je dobar, što nije predsednik ovo asfaltirao? Pa njemu je asfaltirao glavno u selu. A Vrletna strana gore, na to mislite? A šta je problem ovde? Šta je ovde problem? Što se ne asfaltira? Ne, nemam pojma. Ovo nije sastavljeno. Godinama tako stoji. Mi znamo što nije. Oni kažu da su asfaltirali sve u Vrbici. Kako sve? Pa ovo nije. Pa nije, vidite da nije. Dobro. Ja sam rekla predsedniku i kad god idemo gore u opštinu da ga s njim na razgovor, nije. On nije tu, nikad nije tu. Ja ne znam gde je on, gde on radi, šta on radi, ne nemam pojma. Do njega, ne može. Kako, nikad nije tu, nikad, nikad ga niste našli? Nikad nije tu, nikad. A pa sad će biti za izbore. Jel? Sad će da sedi da čeka građane, sad će da vas poziva da dođete. Ružice, molim kako funkcionišete kad su velike kiše, kad su veliki snegovi, nemate rasvetu, kako se krećete noću, ljudi? Noću nigde ne idemo. Ja sam polomila pršten četvrti, ja još nosim idar, znači katastrofa. Sneg kad pada do ovde, znači ne može da izađemo. Kante vučemo, evo gde kante vučemo. Bilo se uvišće neke svoje. Ne ulazu niki blari, niko, mi vučemo do puta gore. Kante. Smećari, jel? Da. Neće da uđu ni smeće da pokupe. Da, ne. A znaju pa, dobro, a da vas pitam nešto. Nije li to pomalo onako degradirajuće, nije li tu diskriminacija na delu, bez obzira koliko ima kuća, ali tu neko živi? Pa nema veze. Koji su izgovori bili zašto se ovo ne asfaltira? Mi ne znamo. Pa predsednik kaže da je asfaltirano. Pa kako, evo pravimo snimak, nije asfaltirano. On kako... kaže da je sve asfaltirano u Vrbici, koliko Vrbička stava. A dobro, on je to, gospođo, mislio na Vrletnu stranu, Vrletnu pa stranu znam, je asfaltirao. Pa ne znam, ja sam rekla, moj sokak nije asfaltiran, čoveče, dođi da vidiš. Kaže, gde je to, ja kažem, generala Nenadovića. Dođite da vidite. Jer zna on gde je ta ulica. Pa ne znam, teško da zna. Ja smo žena bili na socijalnom od 2009. Dobro. Do 2020. Bo sam otišao u penziju i to je penzija 60.000. I sad kako da živimo, ne znam. Ja do njega nije mogla nikada da se dođe. Ja na primjer ne radim nigde, imam 30 godina. Do njega nije mogla, četiri mjeseca radim, to je stvarno strašno. Pa evo, zapošljavaju Nepalce, Indijce, pa da, sa Šri Lanke, uvozna radna snaga, a ti sedi kući. Pa šta, ja. Mislim, ne kažem to tako ja, nego eto, jutro si je objavio i jedan portal. Dobro, mi sa ovog mesta moramo da apelujemo da se ova ulica uradi. Postoji li ovde mogućnost da se i rasveta uradi? Jeste li to pitali? Koliko bi tu trebalo? Pet bandera možda? Ja sad proizvoljno ovako... Pa ima ovde bandera, da bude jedna tu i jedna tu na sredini, to je to. Šta će nam pet? Mara, treba nam pet. Dve, tri bandere i to je to. A jeste slušali kad predsednik priča o projektu Put do svake kuće? Ja. Da, čuli smo to. Lepo priča i slušam ga, sinoć sam ga slušala kako priča za bolnicu gore. Joj, majko moja mila. Katastrofa. Katastrofa. Pa videli ste, nema grejanja, nema... Pa da. Prepušteni smo da se staramo i o takvim institucijama, tako. Sami o sebi. Ovaj grad je zamro, gospođo, da vam ja kažem. Meni to kažete, pa ja se borim da ovaj grad živi. Mene je sramota da prođem kroz ovaj Aranđelovac. Svaka vam čast. Evo života mi, kakav je to grad bio pun, ljudi sa strane dolazili, ovo sad, ovo je pustinja, ovo je živa pustinja. Evo, verujte, na pijaci gore ja radim. To nema pet čoveka da uđu u onaj pijac koji nije pokriven, koji je kao čerga neka. Ona je kao čerga. Podsećam ja njih od 2019. godine. Ono je živa sramota za ovaj grad. Eto, vam kažem to.
I nikada ga niste našli u opštini? Ma ne bre, kad ga odemo gore, nije tu. Radi čovek. Da. Nikad nije tu. Radi čovek. I rekli su mi da mora da se piše molba. Utorkom se, kaže, ovaj, zakazuje da se piše molba. Ima mnogo posla. Pisao sam 5 puta molbu, nikada nije primio. Dobro, znate kako ćemo? Ovaj ćemo snimak sad da objavimo. Da vidimo da li će oni posle ovog snimka reagovati, jer ovo je zaista strašno, da vi nemate ni put, da vi nemate ni rasvetu, da ovde se zimi sneg ne čisti, da smećari ne dolaze, da odnose smeće. Moj sin plaća da uđe buldožer da očisti ovo privatno, ali verujete vi da bi mi mogli, izađemo kolima odavde. Pa verujem, što ne verujem, zato sam i došla da pričam sa vama. Mi plaćamo, to je ovo radovanje živ, da moj sin ne plaća svake godine da se čisti ovaj sneg. Evo, verujte, svake godine to je tako. I sad, pre mesec dana je bilo tako, Dalibor je sreo čoveka na ulicu što čisti glavnu ulicu i dovezo ga i dao mu 1000 dinara da nam očisti ovo. Jeste, a bager ide čisti ovu ulicu i neće da skrene. A kažite mi, jer ostala samo ova ulica da se uradi ili predsednik rekao da je sve urađeno? Samo ova. Pa izgleda je samo ova. A njemu ta nije, ne znam ni da li zna kako se zove. Mi smo izolovani, valjda u sveta, šta pošta, ne znam. Pošta dolazi, to se zna gde idu računi. A, pa računi, pa da. To moraš da platiš. Da. Ne pitaju ništa, da li ima, nemamo, to mora, ovo ne mora. Znači, mi sa ovog mesta apelujemo da se uradi put, da se uradi rasveta, opet će neko od vas pasti, vi ste povredili kičmu. Mislim, to je strašno, ovo su nehumani uslovi u kojima živite, a pogledajte koliko je ovde lepo, pogledajte kako pogled odavde puca na sve strane, kako se žargonski rečeno kaže. I radite ovde dosta, vidim. Kažem, radite ovde dosta, vidim da ste uhodani, svi da ste složni. Pa radimo kako, kad ima posla, mi radimo kako treba mi da radimo. Ja uradio izolaciju, uradio grejanje, oni hoće 40.000 kupe kuću, pa da idem na ulicu, u šumu, da dam džabe. Imate li poruku za predsednika? Imam, da se skine odmah sa položaja. Pa neće, onda podnese ostavku. Ja da čujem samo ovog mladog gospodina. Ja imam poruku da malo više obrati pažnje na ove ljude i da više uradi ove ulice. Pa hoće, sad će za izbore da uradi. I nadam ako se ne uradi sad, neće nikad. Pa zato mu apelujem još jednom da to uradi što pre, znači, da vidiš kako živi. Gospodju, šta je on uradio tamo dole u Regalničkoj? Pa kako, pa naravno, pa ja sam to snimala. Kako nisam videla, pa jesam. Pa što će dole trotoari ljudima dole? A jeste videli vi da Čegarska ima sa obe strane trotoar, a Bregalnička sjedne? Sjedne. Ali zašto? Pa ne znam, pitaćemo ga ako budemo imali prilike. Niko nigde njega ne može da nađe, znate. I vi ne možete da ga pitaću ga ja na skupštini. Pitaću ga na skupštini. Znači i vi ne možete ga nađe. Ma ja ga nađem kad meni on treba. Kažite vi meni vaša poruka za predsednika. Pa da dođu da pogleda ovaj sokak. A šta vredi da gleda, gospođo, on mora to da uradi, od gledanja nema ništa. Pošto on kaže da je asfaltirao, ali nije, vidite vi da nije asfaltirao. Mi nismo pojeli asfalt. Pa dobro, žena je u pravu, mislim, slažem se. Pa stvarno, mi smo iskopali asfalt i stavili ovaj kamen i ovu travu. Pogled blato. Sad ću ja da mu odnesem, u stvari da odem da mu pokažem patike. Pogledajte kako je, ajde, dođite da pogledam. Ajde, hoću, što neću. Da ja sam došla da vidim šta radite i kako ste. Pogledajte kako je meni poče, kakve su mi u dvorištu, pa sam ja platila 1000 evra da uradim. Pogledajte, to je pa lepo. Da, samo blato. To samo blato, garaža, u pločicama puno blata. Sve vidim, sve mi je jasno. Pa da, to je lepo. Znači imate poruku za njega da dođe, da pogleda? Da, ovo što je asfaltirao. Da doda malo asfalt. Da još malo da doda, pošto je, nije dovoljno. Ovo stvarno nije dovoljno asfalta, treba još. Evo odavde bilo, se vidi cela ulica. Pa sranka bilo. Eto, kao što je tebi Miko sinoć. Sram ti bilo. Sram njega bilo. 100 metara nema više. Predsednika sram bilo za ovo. Nema, tu nema 100 metara. Ja ne znam da li ima 100 metara da li do puta. Ja ne znam zašto vi pravite problem kad asfalta ima. On je rekao da je asfaltirao. Ja ne vidim nigde asfalta. Ni probu sam ja. Pazite, ono što mogu ja da vam obećam jeste da ćemo ovo pratiti. U redu.
Ako treba, dovećemo vam i nacionalne televizije da snime. Mislim, pazite, vi ste na 5 minuta do centra grada. Ovo je zaista za zaplakati, što se kaže. I prosto da ljudi vide kako izgleda taj čuveni, toliko hvaljen projekat Put do svake kuće. I pratit ćemo situaciju, na liniji smo i čujemo se. Želim vam dobro zdravlje svima, doviđenja. Hvala, također. Prijatno. Hvala.